dragi moji pratioci, dobrodošli u još jedan novi video. Danas imamo jednu ekskluzivu za vas. Trudit ću se, ako bih mogao, svake srede da izbacujem novi video sa nekim zanimljivim ljudima koji se bave nekim različitim poslovima u inostranstvu, da bi malo približili kako to izgleda nekim ljudima, našim ljudima koji bi volili nešto da probaju drugačije ili se pitaju kako to izgleda. Nama je ovde se sve poklopilo zato što smo seli, konobar je donao pivo, tako da prvo ćemo da nazdravimo. Ajde, želi. Moram da okvasim grlo pre nego što magija krene. Kako je? Super. Eto, nalazimo se u pivnici, ovde u jednoj finoj pivnici u Beču, pivo je odlično, hrana je bez veze, daću vam kasnije opis. U svakom slučaju, danas se nalazimo sa mojim jako dobrim prijateljem Robertom. Zdravo. Robert živi na Malti. On je tamo već koliko ima? 9 godina? 9 godina. Znači sad će 10 godina. I sad ćeš da uzmeš i državljanstvo. Od Boga zdravlja. Što znači da možemo da objasnimo ljudima kako funkcioniše za početak, kako funkcioniše dobijanje državljanstva, šta moraš ti da ispuniš sve da bi mogao da dođeš do njihovog pasoša. Pa prvo, da nađeš stalan posao. Znači moraš da imaš stalan posao? Da. Koliko mora da radiš za stalno? Najbolja opcija je da se radi stalno 10 godina vezano za jednu firmu, za jednog poslodavca. Ako možeš da radi, a šta ako, na primjer, dobiješ otkaz ili daš otkaz? Da nema velikih prekida između. Znači da ne bude ono, da oni vide da si ti tu... Da si konstantan. Da si konstantan, jeste. Znači ne ono, 10 godina sam radio u 20 različitih firmi po pola dana, nego može se desi čovjek promeni 2-3 firme, ali mislim, otišao si na bolju poziciju i to. Da bude u suštini vezan radni staž. Tako je. I ti si tamo, znači sad već 9 godina, verovatno u istoj firmi, kako sam ja shvatio. Da. Šta radiš, čime se baviš? Ja sam zavarivač u istoj firmi za 9 godina, kako sam sletao na Maltu, pravac Kod tog istog čovjeka. I jesi ti time bavio i u Srbiji ili? Da. Znači imao si neko znanje? Da. Kao sam kažem, imao si erfarung, ali ne kaže se tako. Imao si, znači, iskustvo. Iskustvo, da. I šta je on tebi ponudio? Šta je on rekao? Šta je tebi, zašto si se odlučio radiš kod njega? Prosta stvar. Loša situacija u Srbiji. Ne, zbog čega si kod njega baš uzao? Je li bilo još negde? Pa ne, to je preporuka prijatelja koji je već radio kod njega. Ti si ono, ajde se snađem da vidim nešto i došli kod njega. Da. Tako da ljudi, mislim da je situacija u suštini na Malti ista kao i u Austriji, ali mislim da je svuda to tako. Ljudi koji imaju to neko znanje koje je opšte potrebno, to uvek prolazi. Tako, nekada davno, kad sam ja bio mali, ako bi bio, ne znam, zavarivač ili ako bi radio neke vodoinstalate, to je bilo ono, kao, pa nije mogo da je na faks. A sada, ako može da ide čovjek u zavarivače, može se snađeš svuda u svetu. To je posao koji je svuda potreban i odlično plaćen. Mislim, pretpostavljam. Znači, ja sad kao odlično plaćen, ne znam ja, ali mislim, okej je plaćen. Okej, da. Postoji ogroman problem što naši ljudi generalno vole da se zakopaju ono, znaš, kao, ja ću kao da čistim tamo, mi neće niko da me ništa pita i ne moram. Mislim da je bolje da se čovjek malo uloži u sebe i isplati se. Da proba da napreduje u svom poslu, hvala Bogu. I tvoj zanat je, mislim, definitivno jako cenjen. Apropo toga, pričat ćemo u nekom sledećem videu isto i o tome šta se ovde traži, šta se ne traži, ali ovo zanimanje definitivno se traži svuda. I reci mi, kako, za nekog ko bi sad hteo da ode na Maltu, kakva je situacija sa smeštajem, sa nalaženjem stanova i to? Kako to funkcioniše? Da li ima stanova, nema, koliko je skupo, jeftino i tako? Stanova ima koji su papreno skupi. Skupi su, jel da? Da. Koje su otprilike cene? Šta bi nam ti rekao? Obično studio. Studio je od 700 do 1000 evra, u zavisnosti od mesta na ostrovu. Da, i to sam ja rekao, skupa je Malta, užasno, što se tiče stanova. Da. I specifična je gradnja, nekako oni imaju neke one duguljaste stanove, ono... Čudna gradnja, stara gradnja ima. Luksuzni, novi deo je mnogo skuplji. Da, ali to sad računam da ko gleda ovaj video sigurno neće ići na novu gradnju i na skuplje, nego mislim ljudi... To zavisi koliko para ima. Tako je. Ili koliko nema. A koliko bi soba bila? Ljudi izdaju sobe i to. Od 400 evra pa na gore. Pa na gore. Dobro, znači možeš da se nađe soba neka za neke
optimalne pare. I kolika bi onda bila neka prosečna plata, ne pričam sad o tvom poslu, nego neko je sad došao... Neka prosečna. Da, neka onako za nekog našeg, znaš. Mislim, izvini, ali ne bi da ne misle ljudi, ja sad neko i dopoštam, ali ja polazim iz svoje situacije. Neko mi je pisala mi jedna gospođa, zašto ne pričaš o intelektualcima i nekom sa većim diplomom? Iz prostog razloga što moja životna priča je takva da niti sam intelektualac, niti imam veću diplomu. Pa ja polazim iz te tačke da većina ljudi koji ovo gleda nema neki preterani izbor, jer ako imaš izbor, onda ne moraš ni da razmišljaš, tebi firma sve plati, ti dođeš ko gospodin. Mislim, tako da hteo bi da samo napravim tu stanku. Tako da, kolika bi bila neka obična plata, neka, znači za neko, uslovno rečeno za neko čišćenje ili za neku firmu, neki lager, neki, ne znam. Pa to ide od 5 do 6 evra, 7. Sat? Da. A koliko mu to dođe onda mesečno? Od 1000 do 1200 evra. Dobro. To znači, ljudi, a isto kao što sam ja rekao, znači Malta vam je varijanta, mislim, u čast izuzecima, za taj neki početak imaćeš za sobu i imaćeš da živiš. Nećeš da, bit će i za leba i na leba, ali ne mnogo preko toga. Ne. Ako hoćeš da štediš mnogo, Malta to nije opcija. Da. Ali je more i onako laganija varijanta. Da. Opuštenija i tako. I šta je isto dobra stvar, ima dosta naših ljudi. Ima dosta naših ljudi koji su voljni da pomognu. Naša je zajednica tamo jaka prilično. Ja mislim da je i dalje tako. Da, srpsko-malteška zajednica, da. Ima naših ljudi koji su tamo jako dugo, koje uvek možeš da pozoveš da se zaposle. Da, bilo šta. Tako da ćeš naći posao, naćiš sve, da nije neka velika plata, ali se nađe, jel tako? I ti sa tvojom devojkom si tamo već, ti si neki 9 godina, ona koliko je ona? 7,5. Ona je već 7,5 i zajedno ćete da konkurišete za malteški pasoš. I šta vam treba, rekao si, treba ti, znači, posao stalan, da si bio stalno zaposlen? Tako je. Onda potpis nekog vlasnika firme ili nešto kad se aplicira, neko na poziciji da je. Iz kog razloga? Pa neko kao garant. Neka garancija za tebe, da. Viš, to je malo onako drugačije. Da, i poželjno je da se zna malteški jezik, što nije neophodno, ali je mnogo lakše ako je tu. Znači, kažeš, poželjno je i znanje malteškog jezika. Tako. To je, znači, na nekom nivou osnovnom, pretpostavljamo. Osnovno za komunikaciju, ništa posebno. Ali to ti donosi onda... Veliki plus. Veliki plus, ali hoću kažem, ti kad dobiješ taj pasoš, koliko se čeka? Nema pravila. Može da bude 5 meseci, može da bude godinu dana, može da bude 2. Da. U zavisnosti kod kog predaš pasoš i ko je... Ja kad sam bio na Malti, upravo ono što on sad priča, to je, takav sam ja utisak stekao celom ostrovu, to je ovako malo kaubojsko ostrovo. To jeste Evropska unija, ali tu važe zakoni Malte. I ne u smislu kao u Nemačkoj važe nemački zakoni i u Malti malteški, nego Malta je bukvalno za sebe. Tu vi uzmite u obzir da se tu svi znaju, da su svi išli sa svima u školu ili su nekom rodbina, jer je Malta ostrvo veličine Beograda, tako da oni to tako funkcionišu. Ko je kako ustao to jutro, tako će da bude. Ako je raspoložen, može nešto da bude. I ako je njegov druga, recimo, to potpisao i on ga zna, i on će, kaže, važi, vidi je li ovom da dam i da ne dam. Tako da je to malo onako, ali kad dobijete taj pasoš, vama su vrata otvorena u celoj Evropskoj uniji. Mada moje iskustvo govori da ljudi koji izdrže 10 godina na Malti i ostanu na Malti. To je, čovek se navikne na taj život, da kažeš, jer stvarno važe druga pravila. Pa da. U suštini, lak je život. Ono što ja moram da napomenem isto, koliko se ja sećam, zdravstvo nije bilo loše uopšte. Zdravstvo je u redu, organizovano. Ima ona jedna velika bolnica, Mater Dei, koja se nalazi u centru ostrva, tako da ako vam bilo šta bude, ne daj Bože, možete da odete tamo. Meni konkretno, ja sam jednom iz najveće gluposti grickao sam nokte i zagnoji mi se zanoktica. I žena mi kaže, ajde šta si ko dete, daj ja ću to tebi iglom. Ono boli ubija. Ja rekao, ne mogu, nemoj da mi diraš ništa. I odemo kod doktora i on kaže, vidiš ovo plavo, kaže, tebi je krenula gangrena već. I čovek mi to otvori, očisti i ja na poslu rekao, kad sam ribao tamo pa sam bilo zaređalo nešto pa sam zakačio i onda sam uzeo malo i bolovanje. Tako da, eto, grickajte nokti, ne znam šta vam kažem.
Ali hoću kažem da je zdravstvo bilo dobro, Da, zdravstvo je okej. jeste sve drugačije, ali ako razmišljate da idete tamo, ako razmišljate da idete sa porodicom, možete da se snađete, nije lako, ali računajte da morate oboje da radite, je li tako? Da. Znači, ne može jedan da radi. Jedna plata nije dovoljna za dvoje. Jeste, da. I šta imaš, još me interesuje, šta imate od benefita u smislu povraćaj poreza, ili ima neka 13. plata, jer to nešto postoji? To ne postoji, 13. plata nema, ima povraćaj poreza na svaka 3 meseca, bude nekih 100 evra. Kane nekih 100 evrića. Da, i u suštini to je to dobro. Ima povraćaj kao nagrada za težak rad i to, jednom godišnje, nekih 200 evra i... Reci mi samo, ti sad, pošto nemaš taj pasoš, na koliko se od početka dobija viza, kako se dobija viza i na koliko se obnavlja? To sigurno interesuje ljudi. Prva viza ide na godinu dana. Znači, prva. To je osnovni papiri, ide... Zaposlio si se, stan si našao, tako je, prijavljaš se za vizu. Ugovor, treba sve to. Ideš za vizu, predaješ, do sad je bila, prva viza je bila 240, sad je od avgusta ove godine 600 evra. Opa. Da. Znači, to je prva viza za prvi posao. Svaka sledeća promena poslodavca je 300. Znači, ima i toga. Ali ako nastavljaš za istog poslodavca da radiš i sledeću aplikaciju je 150. Znači, u principu ti je bolje da ne menjaš posao dok si na vizi, dok ne možeš te stvari da menjaš. Znači, ljudi, još jednom ćemo napomenuti, mi pričamo sada o ljudima koji nemaju evropski pasoš. Ko ima evropski pasoš, to je jedna potpuno druga priča. Vi jednostavno dođete tamo, kažete dobar dan, ja došao i nastavljate dalje. Znači, o tome ne moram ni da pričam. Da. I znači, ti vizu prvo ideš na godinu dana, kad se to menja na 2? Sad su počeli da menjaju odmah sledeću. Znači, prva je na godina, pa sledeća na 2. Na 2. Prvo je bilo pravilo da moraš 5, da imaš vezanih ID-a i onda na 2, a sad su već počeli da daju da bi što više para. Da bi uzeli, jasno. Kad plaćaš vizu na 2 godine, plaćaš duplo, normalno. Da. Ako je 300, ide 600. Aha, dobro, sviđa mi se kako razmišljaju, mislim. Ne za vas, nego za njih. A isto moramo da, mislim, ja bi napomenuo, ja ne znam da li to i dalje funkcioniše tako, ali meni je, na primjer, bio ogroman problem na Malti otvaranje računa. Ja sam imao neki račun gde ti nisi mogao, poštin neki račun, gde nisi mogao proveriš na internetu ništa, nego samo na bankomatu. Jer lakše sad da se uzme sa otvori račun. Pa njihova banka, BOV. Jel može se otvori lako? Da, lako. Firma zakaže sve, znači kad kod firme počneš da radiš, oni zakažu, pošalj, daju ti papire, sve, zakažu termin, ideš, predaš. Jer ja sam sam to hteo da uredim, ti ne možeš bez termina da otvoriš račun. Ne. Znaš, na primjer, ovde je to normalna stvar, mislim, kao hoću otvorim račun, hvala što ste došli, znaš. Dobar dan, ne, oni su to i onda su mene zvali jedno 13 puta, kao, pa dođite na razgovor u sredu u 2, pa ne mogu dođem u sredu u 2 kad radim, mislim, kako ću dođem? I onda sam uzao taj poštin koji je kao može, ali taj poštin je bio na bankomat i, mislim, bez suludo. online verzije, ništa. Ljudi, suludo. Znači, Malta je zaista Mickey Mouse država, ali moram da kažem da je velika prednost, recimo, te Malte, što ti kao Srbin možeš da dođeš i da napraviš tu vizu. Najlakše se viza tamo. Jeste. Dok ovde, na primjer, u Austriji ne možeš tek tako da dođeš, bez obzira što je to. Tako da ja sam zato rekao, ako nisu pare velike, ali je svako lepši život nego da živiš dole negde u Srbiji. Ne želim uopšte da dopoštavam nikog. Ja dolazim iz Beograda i ja lično vidim koliko je Beograd propao i ja se nikad više u životu ne bih vratio. Bez obzira šta ko misli i ko šta meni sad piše, jer znam da nekim ljudima se ne sviđa kako ja to razmišljam o tome, ali zaista i na Malti je, ako ništa drugo, more, opušteno je i ljudi su opušteni, mnogo je drugačiji život. Da. Nije brz kao kod nas. I najbitnije, mislim, to za posao, nema te ucene, znaš, ti sad možda, ako ti se ne sviđa, pa promeni, mislim, posla bar ima ko hoćeš, mislim. Tako. Znaš, ne preporučuje se menja stalno, ali može se promeni. Dok, na primjer, kod nas dole, mislim, su ucene, ne možeš da dođeš na godišnji odmor, ne smeš budeš bolestan, mislim, na šta to liči, mislim, ali da ne počinjem sa drugu temu. Hamerman, kad se iza klima glavom značajno, znači slaže se sa mnom, tako da, daj mi samo časkom, evo, Jelena, javi si ti ljudima. Tu sam i ja. Ti, Jelena, isto, ti živiš to je
Robertova devojka, oni žive zajedno, koliko ti si rekla, 7,5 godina? Da, 7,5. Gde radiš ti? Ja sam u administraciji. I koliko si tamo? Pa tamo sam 6,5 godina u administraciji. Reci ti nama da sad se ne ponavljamo, samo otprilike tvoje iskustvo Malti, o tvom životu, šta bi rekla sad nekome ko razmišlja da li da dođe ili da ne dođe? Sad neko je rekao ovako, neko je rekao onako, šta bi ti sad nekom preporučila? Pa prvo da dobro razmisli da je spreman za taj korak, da ne dolaze bez veze pa posle da im neko drugi bude kriv. U suštini tamo posla ima za sve, i za stručne i za nestručne kadrove. Samo ako hoćeš da radiš, to je stvarno pitanje... Jer juče smo baš pričali, evo ja ću ovako ostavim sad, juče smo baš pričali da su dolazili neki ljudi pa mole Boga ne nađu posao. I to je, znaš, ti dođeš i sad da bi ispunio neku kao, na primer, to ljudi nemojte raditi, mislim, gura vas recimo partner da idete i vi kao ajde i onda posle mu budete na grbači kao eto vidiš ovde bez veze, ovde ne valja. Znači razmislite, bolje nemoj dolaziti ako ti se ne dolazi, jer da je med i mleko, da je zemlja iz snova, neće od početka biti zemlja iz snova, to nikad nije bilo niti će biti. I zato sam ja i napravio onaj video kako možete dodatno da zaradite, pored, rekao sam vam da može da se donira krv, da se plaća 40 evra i neko mi je rekao kao, meni u životu se nikad nije desilo da mi treba 40 evra, da nemam za toliko. Ja se s tim ne slažem, ali kada počinješ novi život, svašta će se desiti i svaka pomoć je dobrodošla. Tako da u principu prvo odluči da dođeš. Da. Pa kad dođeš i šta hoćeš. Da. To je jako bitno. Jeste, jako je bitno ko šta očekuje od života. Mislim da ne dolaze s nekim snovima... Jeste. Nerealni. Pošto Malta nije za nerealne snove. Objektivno govoreći. Ali je za snove. Jeste. Mislim, to je jedna onako interesantna zemlja. Dobra je za mlade ljude koji više vole provod, jer da zaradi i za provod ima. Znači, sasvim je okej, ali da se štedi na nešto duže je... Mislim, može lagodno da se živi. U svakom slučaju živiš i ne brineš o ničemu, imaš za sve što ti je potrebno. Eto, ja mislim da ćemo sa time da završimo, pošto smo u principu rekli, evo i sa strane nekog ko živi na Malti, ljudi čuli ste, odmerite kako vam se sviđa, pa se vidimo sledeće srede sa nekim mojim savjetom. Ćao. Ćao. Ćao.